Sertifikati o finansijskoj podršci vlade Švajcarske od 350.000 evra preko programa Swiss Pro za sprovođenje socijalno-inovativnih projekata organizacija civilnog društva i pružanju tehničke podrške lokalnim samoupravama svečano su uručeni predstavnicima civilnog i javnog sektora juče u Nišu. U okviru dva javna poziva sprovedena pod sloganom Nove ideje po meri zajednice, odobrena je podrška za 26 organizacija civilnog društva, dok tehničku podršku namenjenu lokalnim samoupravama za sprovođenje projekata u partnerstvu sa civilnim sektorom dobija 16 gradova i opština u Srbiji. Organizacijama civilnog društva odobrena je podrška u vrednosti od 10.000 do 14.000 evra da sprovedu 11 projekata koji će se baviti osnaživanjem ranjivih grupa kroz obuke, dok će se ostali baviti unapređenjem dostupnosti javnih usluga za ranjive grupe. 8 projekata u fokus stavlja pristup socijalnoj zaštiti, 4 projekta bave se unapređenjem pristupa zdravstvenim uslugama, dok su 3 usredsređena na obrazovanje. Podrška socijalnoj inkluziji na lokalu je jedan od 3 stuba programa Swiss Pro, pored dobrog upravljanja i rodne ravnopravnosti. Očekujemo dobre rezultate projekata koji će direktno unaprediti živote 2600 ljudi kroz treninge, obrazovanje i usluge socijalne zaštite, rekao je Graham Tindall, menadžer programa Swiss Pro.